Koje su pripreme bile, šta nam je želja bila, zašto to mladi, zašto uzemiješ čovjek kaže, meni je istinno žao, ja vas molim, ne da otkažete ovaj koncept, nego da ga promovirate, imate našu punu podršku, neko nadno, jer vi nema sutra idem kaže delegacija koja je na aerodromu, treba se to što je otprilike to je ja što vam kažem, pokušavao sam da, ja sam razgovarao sa Milom, razgovarao sam s Gegićem, rekao su prolongirajte koncert, nema to bila, prolongirajte koncert, televizija, radio, opet idu u projekat, nema nikakve. Ja sam rekao da njegu uvazi samo da idu u projekat, vrati, vrati, sad reći u projekat. Niko što je majke, svi. Znaš ti, budete Bogu, uvići naše, da budu nikakve za vas. Svi prati me, pa dođite se, pomoć, lehaj. Gledaj, šta će mi? Pustite ovako. E, aj majke, bez bezbijeti nam sada 20 minuta, da mi sviramo i da daj kvalim. Ne može. Ne mogu, ne, nije do mene, nije do mene. Evo, sve je zatvoreno. Nije do mene. Sve tako. Čega, majke? Popili sve. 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 Obezvijedite samo ljude da, da uradite ono što je najnužnije, što je najpotrebnije, da ljudi izađu iz objekta, očekujemo provokacije, opet možete desiti. Meni se pokazivao lokacije, smetalke, ne daj Bože, kaže, pijač jedan kaže da napravi šou. Sve su mi, ti si argumentovan, nije bilo tu, shvatate, morate shvatiti da nije bilo neki zakonitani ranije, razumijem, sad se priča, da su bili prvo ljubav i da je postojala velika volja želja da se ovo desi. Ja sam mislio da postoji, zato sam išao, tako se svega sam išao. Razumiješ? Svak samo šepar, ja ga ne znam. Me primio sada, trener evo zvojio za mene, ostane samo kogino, sastanak, on sad je novi načelnik, konkretno centra službe bezbjednosti i sad, razumiješ, on je prekinuo taj sastanak, primio me i kolio me sada trenera u razgovor. Ja znam šta vam svima znači, znam što njemu to znači, ja bi se sad ubio. Ja bi se ubio. Ja, da niste svi ubio. Neće da je kamer. Ja.